šta on to imitira? Zašto? Ako ne znaš, ako ti ne znaš, pošao si na baru, na primjer, da pecaš bodovke, na imitaciju neke jednodnevke koju si vidio, nekog Isipa. Ti ne znaš tu jednodnevku, koje su njene boje, koja je njena veličina, na koji način se ona ponaša u vodi, gde ona vrši neka preslačenja, šta njena larva radi, gde ona živi, da li živi uz travu, da li živi uz granje, da li živi na sred bar. Ti nećeš da znaš, ne samo da napraviš mugu, nećeš da znaš, ne da možeš srema da eksploatiraš. Nećeš da se ne prostiraš. Znači, to je sve povezano. Sad, stara mušičarska škola kod nas ovde, na jugu Srbije, nije mnogo proučavala vodenice. Zašto? Riba je bila u izobilju, a glavna mušičarska riba je bila plena. Gde plena ima u izobilju, mušičarenje je jednostavno, lako. Nema potrebe da proučavaš ništa. Koju god mogu da staviš, i da riba. Međutim, to u stvari nije vezano samo za plenu.